Pratite na pesmi za Euroviziju, a mi smo je pratili u stopu. Da, tu je naravno i Kjara, koja sa mnom sve radi. Ja sam odvek želela da ona ima kontakt sa ocem. Studio, pevanje, trening, potresna ispovest o diskriminaciji. Kad sam to izdržala, onda šta mogu oni meni da kažu sa mojih 36 godina? Priču koja nikoga neće ostaviti ravnodušnim, pogledajte u subotu u emisiji Život bez filtera na Blic televiziji.